Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković kaže da će Beograd u Briselu, gde se sutra nastavlja dijalog sa Prištinom na tehničkom nivou, insistirati na zajednici srpskih opština, ali i bezbednosti povratničkih porodica, prenosi Tanjug. Beograd želi da pregovara i nama je dijalog prioritet, jer je u našem interesu. Kroz dijalog jedino možemo da dođemo do rešenja i mira, rekao je Petković. On je naveo da se tokom njegove posete Kosovu desio još jedan incident, kada je u selu Dubrava u Metohiji napadnuta povratnička porodica i da će Beograd u narednom periodu insistirati na povratku raseljenih i njihovoj bezbednosti. Pored zajednica srpskih opština, to će biti sutra jedna tema na kojoj ćemo insistirati. Nije dovoljno samo reći da Srbi mogu da se vrate. Taj povratak je od 1999. godine manji od 2%, naveo je Petković. Zaključci stručnjaka za Balkan na sastanku odbora za spoljne poslove Američkog kongresa su krajnje nepovoljni po srpsku državu i narod u celini, a svakako da predstavljaju i oblik pritiska na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, rekao je u izjavi za Kosovo online Nemanja Starović iz Centra za društvenu stabilnost. Starović kaže da ne bi isključio mogućnost da ova sednica komiteta ostane samo Labudova pesma Eliota Engela, odlazećeg šefa tog radnog tela Kongresa SAD-a, koji je najistaknutiji albanski lobista u Sjedinjenim Američkim Državama, ali sa ograničenim uticajem na formiranje američke spoljne politike u vremenu koje je pred nama. U izjavi za Kosovo online, bivši ministar spoljnih poslova Vladislav Jovanović ocenio je da stavovi koje su Eliot Engel, Madeleine Albright i Daniel Server iznali na ovom sastanku ukazuju da se oni pribojavaju da bi Joseph Biden mogao da zauzme pragmatičnu politiku prema Srbiji i Zapadnom Balkanu, pa na vreme pokušavaju da stave rampu. Oni su očigledno hteli da novog predsednika SAD-a, koji je njihove gore list, preduprede već na početku da slučajno ne krene putem koji je krenuo Trump, već da se vrati na stare pozicije i da sa Srbijom razgovara samo ultimativno, rekao je Jovanović. Predsednik Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa rekao je danas da trenutno ne postoji spremnost stranaka za održavanje sastanka o izboru novog predsednika Kosova, prenosi Gazeta Ekspres. Mustafa je dodao da neke partije insistiraju na glasanju samo za svog kandidata za predsednika. Ima izjava i insistiranja da se glasa samo za svog kandidata i ni za jednog drugog. To dokazuje da se bitka vodi po medijima, ali još uvek nema spremnosti za održavanje okruglog stola. Vreme prolazi i idemo ka izborima, rekao je Mustafa. Specijalni sud je odlučio da se 17. decembra održi druga statusna sednica u slučaju bivših lidera OVK Hašima Tačija, Kadrija Veselija, Jakupa Krasnića i Redžepa Seljimija, prenosi Koha. Predpretresni sudija je tražio tužilaštva i odbrane da svoje podneske dostave do 15. decembra. Treću statusnu konferenciju u slučaju bivšeg člana OVK Saljiha Mustafe, kome se zasebno sudi specijalni sud, zakazao je za 14. decembar, prenosi Bota Sot. Odbrana Hašima Tačija zatražila je od specijalnog suda prevremeno puštanje na slobodu bivšeg komandanta OVK, a jedan od njegovih advokata podneo je ovaj zahtev na 28 stranica, piše Gazeta Ekspres. U žalbi Tačijev advokat David Hooper navodi kontraargumente protiv navoda specijalizovanog tužilaštva, prenosi List. Između ostalog, britanski advokat spominje činjenicu da ni jedna optužba predstavljena u izveštaju švajcarskog senatora Dika Martija nije ugrađena u optužnicu protiv bivšeg predsednika i drugih. Hooper je rekao da su svi Tačijevi napori išli u pravcu negiranja ovih optužbi protiv OVK, što se prema njegovim rečima i dogodilo. Evropski parlament će još jednom pozvati 5 zemalja Evropske unije koje nisu priznale Kosovo da to učine što pre, prenosi Gazeta Ekspres. Ovaj poziv sadržan je u nacrtu izveštaja o Kosovu koji je u Odboru za spoljnu politiku pripremila izvestilac za Kosovo Viola von Kramon. Nacrt izveštaja navodi da Kosovo i dalje pati od političke nestabilnosti, posebno nakon parlamentarnih izbora u oktobru 2019. godine. Kosovo treba da pojača napore na rešavanju problema u oblasti vladavine prava, osnovnih prava, funkcionisanja institucije i ekonomskog razvoja, navedeno je u izveštaju i ukazano na grešku koja je napravljena zbog ukidanja radne grupe za borbu protiv korupcije u okviru kosovske policije. Nakon što su žrebom u Cirihu u ponedeljak oformljene grupe evropskog dela kvalifikacija za naredno svetsko fudbalsko prvenstvo u Kataru 2022. godine, prema pisanju pojedinih nemačkih medija, Španija ne namerava da dozvoli svojoj reprezentaciji da igra protiv reprezentacije Kosova, prenosi Blic.
Žreb je u prvi mah spojio reprezentacije Srbije i Kosova, ali onda je na snagu stupila ranija odluka UEFA i selekcija Kosova je iz grupe A prebačena u prvu sledeću grupu B. Vlada Španije ne dozvoljava svoje reprezentacije da se takmiče protiv Kosova. Ova zabrana je na snazi jer postoje brojne paralele sa onim što se u Španiji dešava sa zahtevima za nezavisnost Katalonije, a Španija već dugo stoji na strani Srbije, piše nemački portal Sport 1. Pretežno oblačno i mestimično sa kišom, minimalna temperatura od 2 do 4, maksimalna dnevna 8 stepeni.